doživljavamo teror i nasilje i ništa drugo ne kaže. Jedan dan dok zatvore škole i dok zatvore zdravstvo i voljno smo. Možda smo idemo ni Zibar i gotovo. Kako? Idemo do Raške, idemo do Kraljeva. Kao što uzimamo penzije, isto, sve idemo do Raške. Svaki mjesec odemo, uzimamo lekove i sve. To nije nikav život, nemamo kuću. Jako strašno. To je bila jedna jako važna institucija, stvarno. Mislim da, ne znam šta drugo još da kažem. Znači, poštanska, pošta, to je nešto što je jako, jako bilo bitno za ovaj grad. Strašno, jezivo. Za nas stare, pogotovo, žalostno. Da li ta Evropska unija ima srce, ima porodice, ovo što je mnogo, mnogo. Evo ja sad razmišljam kako da odem tamo da uzmem, ne znam šta da kažem, jako strašno. A tek za omladinu reči nema. Ne da nam je otežan, nego teško je da dišu, šta da vam pričam. Idemo ko robnici. Ne znamo gde smo, ne znamo šta smo, na svom smo. Tu su mi preci, tu dece, ja nemam kuca. Bilo šta da urade, borit ćemo se do kraja koliko možemo. Mislim, borit ćemo se putem ljudskosti, ja ne mislim neki drugi put da se borimo. Borba ne bi, lepo smo živjeli, šta je ovo sad? Ja sam porasla u Bošnjačkoj. Sa svima bili smo ko braći i sestre, ovo odjednom sad nešto. Stvarno rečeno, nisam prvi put dajem komentar, ali došlo mi je do ovde. Nemam komentara ja za to. Komentar. To ceo svet gleda i ništa ne preduzima. Gde da uplatiš, gde da uzmeš, gde šta? Pa to nema šta. Ovo je vandalizam. Pa nisam razočarana, očekivali smo, jer kako su krenuli, zatvorili su sve. Mada svakako nek zatvaraju, opet nam ništa ne mogu. Mi ćemo ostati ovde, pa ćemo ostati.